koja je ona rekao za statistiku, ono je kao bikini, sve pokazuje, ali ništa ne vidite. Đilas polazi od sebe u vreme kada je on bio na vlasti. Bilo je mnogo više istraživanja javnog mnjenja, bilo je mnogo više agencija i tada su tome služile te ankete, da utiču na glasačko telo. Dakle, ovo je pripremano i kuvano jako dugo i sada je već, oni su došli konceptualno, jedan od načina zašto su oni uspjeli da izvedu određeni veći broj ljudi nego ranije, bio je baš zato što su imali dostizan zahtev. Ovo je nepismeno govedo! Znači, zahtev koji može da se dostigne, a to se odnosilo na ovaj zakon. To je tako dobro bilo organizovano. Jer mi smo prvi dobili vakcini. To je moralo brzo da se... Sećate se onih prvi kontingent, onih milion vakcini iz Kine kad je došlo. Dakle, u to vreme Japanci nisu imali vakcine. Prelistavanje štampe. Štampu prelistavamo sa izvršnim direktorom Centra za odgovorne medije, Marko Matićem. Pa konačno se pojavilo svetlo na kraju tunela i naročito je bitno što je Srbija prva u regionu, pa čak i prva u posmatranoj zemlji Evropske unije, da je prva dobila taj prvi kontingent vakcine i da je simbolično prva započela. Početak kraja epidemije. Evo čak ono što je Churchill rekao, možda ovo nije početak kraja, ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Možda ovo nije početak kraja, ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Ovo nije kraj, nije ni početak kraja, ali je kraj početka. Dakle, sad mi krećemo u kontraofanzivu protiv virusa prvi put, dakle, efikasno. I jako je bitno, čak evropski listovi pišu da je Evropska unija doživjela poraz od Srbije i Švajcarske, jer su Srbije i Švajcarske prve na tlu Evrope počele da vakcinišu. Evropski listovi pišu da je Evropska unija doživjela poraz od Srbije i Švajcarske, jer su Srbije i Švajcarske prve na tlu Evrope počele da vakcinišu. Pokazalo se da je Srbija, čak i sa ovim COVID bolnicama koje je izgradila u jeku krizi, pokazalo se da je stabilnija, operabilnija i da ima veće kapacitete u odnosu na sve zemlje u okruženju da se nosi sa ovakvom vrstom krize. Ostaće te bolnice i u druge svrhe. Naravno.